je dobro, ma nije tako. Jednostavno što više toga, što više pozitivno, što više da probaš da, da to sve negativno jednostavno pobediš. Jer to je, većina tih stvari je u glavi. Znači ne, ne možeš ti da, da zaboraviš da igraš i ne može, na primjer, jedan dan da je dobro, sljedeći dan da ti ne osjećaš loptu i da je to katastrofa. Znači to je sve to, sva glava to proizvodi jednostavno, znači to, ja sam u to sigurna. Znači što više puta, ma super, dobro je, nasmeješ se. Čak i nekad bolje u tim trenucima i da prekineš trening, znači da prekineš i da se skloniš, nego da nastaviš u neku dublju negativu, jer to nigde ne vodi. Znači bolje, ako, ako si tako došao i ništa ne osjećaš, to bolje da se prekineš, skloniš se s terena, nego da, da jednostavno još više da se te negativne misli gomilaju i da jednostavno s takvom negativnom slikom izađeš na meč. Evo, sad sledeće, šta je slik? Biće još bliže onom našem centru. Stegnutost, choking, kako bi trebalo, stegnutost ili isto nervoza neka. Plašiš se da ne pogreši. Plašiš se, plašiš se svega. Što se tiče straha u mečevima, mislim da je to povezano sa preteranim razmišljanjima šta će ko da kaže. Kod dece, šta će trener da misli, šta će roditelji, očekivanja, neću opet uspeti. Znači razmišljaš o nekim, nekim stvarima koje će se možda desiti ili neće, za vreme meča kad treba se usredsrediš na sljedeći poen.